Ovako se otvara Chardonnay sa Air Maxom od 255 km. Ode mi Air Max. Ode vazdušni džot. Ovo ćemo sa cipelama od 5 godina. Ovo te zidje. Jeba ćemo, spupat ćemo Chardonnay. Pičku mater. Moramo me... Morat ćemo uzeti mječnek. Ovako stupamo Chardonnay, benim te pičku. Te sačkaj. Ide u kurac. Ti mamo. Izgleda da nećemo ovako otvrti. Jebe mu majku. Otvaranje. Mamu, jebe. Jako ga slupa. Ide. Dobra, sad rukom sad. Još malo. Dobra je zadaće, Bog te. Chardonnay, ministarski dan. Ne, moramo ga malo odladit. Neću moći, moraš malo. Tuckaj. Koliko vidi sad ovo? Još malo. Joj, šta je ovo? Zera, još zera. Zera. Ja ne više, daj vam ja vatam od usta. Morat ćemo malo sačekat što smo ga... Jebemo. To, mili, to, lomi ga. Jes. Jebem ti mamu. Čuvajte, patike, nije to Air Maxana, vidio sam s njim ne može. Slađeni diše. Dobro je. Dobro ste. Daj meni. Neka. Daj meni. Sve to što deblji. O, jebo. Ne probaj. Kraži ništa, moram još malo. Prosućiš pa. Ćemo mi izdat spodar. Još malo rimuka. Dobro, majmune. A ne ide nigdje, ja nisam vidio ništa da ide. I zašto je zgroz? Oj, kakav miris. Daj pusti me. Te. Snima rođeni malo bolje to. Daj meni krstati. A jebem ti. Opa. Ako pukne. Šta će puk? Baći malo sve. Ma nije. Evo ga ljudi moji, otvorili smo. Chardonnay. Bog te pitao koliko košta. Te malo da se vidi nadam. 2005. berba Chardonnay.